Ćao ljudi, ja sam Omer i danas ćemo igrati nebeskog kita. Znači ovo igrica je iz jednog filma. I sad, pažnje kad vi dođete do scenarija. Znači vi dođete iz mora, morate sve više leti. Dok ja ne budu kosne, to što je ovom ove stvari, mi se u pozadini. Uvijek kad kliknem, on odlazi malo više. Imamo sam da kupimo neku šapu. Da kupimo i kupit ćemo masku. Ok, to je to bilo danas. Mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!